moguće je da im se vrate emocije. Candy iskreno otari i Matej osuđeni su jedno na drugo. Bivši zadrugar Stefan Kandić, poznatiji kao Candy, sada voditelj emisije Pitam za druga na Red televiziji, oglasio se, pa prokomentarisao dešavanja od samog početka realitija, u kojim je glavni akter njegov dobar drug, Mateja Matijević. Mateja se ove sezone super snašao, pre svega mi je drago što je jako kreativan, u svojim scenama koje sam kreira aktivira i druge ljude, i imamo nešto što je ljudima zanimljivo u realitiju. Pored svih sukoba koji se dešavaju tamo svakodnevno, tek je prošao prvi mesec, tako da verujem da nas u narednom periodu tek očekuje ono najzanimljivije, rekao je Candy, pa prokomentarisao sada već bivšu Matejinu devojku Anđelu Đuričić. Anđela mi izgleda kao da je dobra devojka i znao sam odmah da će ga privući fizički, međutim dalje od toga se izgleda nije desilo ništa. Takav je on, ne voli kada je sve dobro i čim nešto nije dobro znači dobro je. Mislim da se neće pomiriti jer on je, mislim i dalje na nekom drugom mestu, rekao je on za najnovije vesti iz realitija estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.